I na kraju je taj malo završen, evo tebi Jovke lopta, ti igra i pick and roll sa pet. Ja kažem, rekao, čekajte ljudi, pa mi celu utakmicu igramo na jedan način, pripremamo je na jedan način, znači ne napadaš Hainsa u pick and rollu, ne igraš izolaciju sa Hainsom. Ja kažem Radonjiću, rekao, daj da se svi sklonimo na liniju i Quincy Miller da igra izolaciju sa Voroncevićem. Oni su u bonusu, Quincy je u fullu, rekao, ovako napravit ćemo, celu utakmicu mi izbegavamo to. I svaki put kad mene Hainz preuzme, ja bacam loptu na stranu i lopta ide unutra. Da se nađe Cirbes. I na kraju smo mi uradili ono gde Quincy prvo nije teo da igra. I ja sam rekao, majstore... Šta, nije hteo da igra? Da, kao ne, neću kao loptu, znaš. I onda kad ja rekao, dobro, neće, šta da radimo? I onda posle kad sam se ja okliznuo i kad sam pao, onda je bila priča, trebali ste meni da date loptu.